Italija je, kako rekoh, za mene uvek povratak kući, uvek je to neki povratak na ona početna podešavanja i Italija ove godine je obeležila tu neku drugu polovinu godine. Imali smo jednu sjajnu, nešto kamerniju reviju u prostoru italijanske ambasade, zahvaljujući ljubaznosti njegove ekscelencije ambasadora Gorija i Gabriele Carlucci, koja je moj dragi prijatelj, gde je napravljena u stvari ta prezentacija koja nas je uvela u ono nešto što je značajnije, a to je naša revija, odnosno revija ateljea u Rimu, u okviru filmskog festivala koji je zaista okupio najznačajnija imena iz sveta filma, a pogotovo je tu bila i podrška Santo Versacea koji se bavi u poslednjim godinama i filmom i zaista je posvećen tome i hvala na tim komplimentima koji smo od njega dobili. To je bio razlog da se napravi jedna prezentacija onoga što atelje može da radi. Izazvali smo zaista značajnu pažnju nakon francuskog Voga koji je o tome govorio, nakon onoga što je bilo u novinama italijanskim i medijima, dokazali smo da iz ovih prostora može da dođe jedna zanatski tačno izvedena priča, estetski, naravno, otvorena za komentare i za neke lične, da kažemo, inspiracije ili želje. Ali za mene je značajan povratak zato što je to bio uvod u ono što smo dugo nekako i u ateljevu i pripremali, a to je pojava i na italijanskom tržištu. Mi smo praktično kao atelje prisutni od kraja godine u Rimu, ja se nadam već vrlo, vrlo brzo i u Milanu i haljine su našle neki svoj modni jezik, odnosno potvrdili da moda ima univerzalni jezik i na tim prostorima i već smo privilegovani ljudima koji kreću da negde traže i poštuju ono što je potpis ateljeja. To je velika stvar jer je to posle toliko godina za mene u stvari neka potvrda da je to moje obrazovanje tamo uticalo na to da ja nekako na možda jednostavniji način komuniciram sa ljudima tamo i to je eto ono što držim da je ove godine bilo i te kako značajno, pored onoga što je bilo naravno u prvom delu godine. U ovom trenutku smo u jednom concept store-u na Parioli, u jednom vrlo luksuznom delu, odnosno jednom od najluksuznijih delova Rima, usmereni u stvari na ono što bi bila naša ciljna grupa, dakle onu grupu žena koja ima povode i prilike da oblači neke stvari koje atelje pravi. Naravno da se radi na tome da razvijamo i ja radim vrlo posvećeno da naredne godine imamo mogućnosti izrade po meri, što jeste cilj u stvari u jednoj globalnoj modnoj slici. Globalna modna slika je postala streetwear, postala je dostupna i te kako, a ono što počinje da biva cenjeno je u stvari taj zanatski rad i nešto što je rađeno apsolutno za pojedinca, odnosno po meri, za gospođu ili damu koja želi neku haljinu. Nema nekih velikih planova u smislu promene neke estetske koncepcije. Dakle, lepo ste to rekli, idemo od nekog jutra do večeri i upravo na tom festivalu je taj crveni tepih impresivno nekako pocrtao to što atelje radi. I ono što je veoma važno je upravo to da mi naše klijenta možemo da ispratimo od nekih manje formalnih do izuzetno formalnih situacija. Sljedeći korak koji je ostao kao otvoren, to su i neka imena sa kojima već pričamo, da vidimo da budemo deo nekih svetskih crvenih tepiha, to je jedan proces na kome se radi, na kome ja onako se trudim da nađemo zajednički jezik. I onda će to biti zaokružena ta priča od te poslovne elegancije do nekog velikog crvenog tepiha i nadamo se neke velike zvezde. Ja se nadam, zato što je u Parizu bilo razgovora oko toga, upravo su otvorene neke nove stranice i na tu temu. Pariz je jedno prestižno mesto, ja ga uvek zovem starozavetnom modnom prestonicom i ona prosto traži jedan naklon svih nas koji se modom bavimo i spremnost da se suočimo sa jednim tako značajnim tržištem. To je opet i proces koji mora da se desi. Privilegija je da dobijete komplimente i da vam oni iz jednog francuskog Voga kažu da se bavite dobro svojim poslom, tako da to je otvorilo mnoga vrata. Ona koja budemo otvorili, mi svakako ćemo biti svi u ateljevu vrlo srećni, ali eto, taj moj put je imao i taj povod da kako bih rekao, to se uradi. Uvek ono što je za mene povod u Francuskoj
i u Parizu to je jedna bogata umetnička ponuda koja svakom stvaraocu daje energiju za dalje. Tako da ovaj Pariz je inspirativan. Uvek dobra ideja, da. Lepa Brena je neko ko je postao doslovno jedna vrsta institucije kada je estetika u pitanju. Ona je postavila svoje standarde i ona je neko ko neguje tu svoju, svoj imidž. Ona je žena koja je itekako shvatila šta znači biti regionalna, neupitno, zvezda i u tom smislu ono što ja znam odvaja svoj privatni od svog javnog izgleda. Što je takođe važno da ljudi znaju da ljudi poput nje moraju da imaju svoju estetiku koja je namenjena upravo publici, njenoj poziciji u njenoj muzici. Ona je neko ko je uvek dekorisan, neko ko voli da ima tu vrstu dekora, koja podrazumeva zvezdu i u tom smislu ona neguje taj stil. Dobro je reći da je ona lojalna tome, jer je to velika stvar, jer je različito laviranje iz stila u stil zna da bude pogrešno. Njen stil se menjao, naravno, evoluirao, ali je ostao taj stil koji kad kažete Lepa Brena, vi nekako možete da zamislite kako ta osoba izgleda, odnosno koja eto kao kopira nju u nekoj estetici. Ona je neko ko razume šta znači pojavnost i u tom smislu i u ovom konkretnom slučaju ona je pojavno tačna. Nećemo je pogrešiti u tom nekom skupu na kome je slikana, to je Lepa Brena. Dakle, ne bih ja tu ništa sklanjao ili dodavao, jer prosto u tom nekom njenom neverbalnom manifestu je potrebno da ljudi koji se nađu s njom u društvu neupitno znaju da je ona prisutna. Jovana Joksimović je jedna od žena na javnoj sceni koja i tekako vodi računa o svom odevanju, vrlo bira komade koji će na najbolji način oslikati njenu, na kraju, ličnost. Nije osoba koja će da obuče bilo šta, nikada niste videli odevenu da je to pogrešno. Ona takođe vrlo jasno stavlja do znanja svoj javni aspekt je tačan u smislu njene pojavnosti televizijske, njenog lica koje spada u jedno od najznačajnijih televizijskih lica. Tako da i u ovom slučaju ova igra dezena koja je na tačnu dužinu, taj njen moment kose koja je uvek negovana, ona je neko ko predstavlja ženu koja brine o sebi. I to je već velika stvar, jer moda podrazumeva pre svega urednost i doslednost. A Jovana je definitivno upravo ta žena. Ovde je još jedna velika zvezda regije, koja neupitno opet predstavlja neki sinonim za pesmu i provod i tako dalje. Ovde vidimo u potpuno dnevnom izdanju, verovatno uhvaćenu u nekom trenutku, ja bih najpre rekao da ovo liči na aerodrom. I verovatno je u povratku sa neke obaveze koje imala u inostranstvu, tako da ona je ovde potpuno dnevna. I ovo je dokaz da ljudi iz tog javnog sveta imaju prosto svoj dnevni moment. Svaki komentar, skloni smo često da komentarišemo ljude, ne razumemo da su svi ti ljudi kao i mi, imaju dane kada im nije do čitavog tog pripreme, sređivanja i tako dalje. Imaju dane kada je prosto shvataju svoju ulogu javnosti i obuku se na pravi način za tu priliku. Ovde je ona u potpuno dnevnom izdanju, verovatno usmerena da dođe kući i da prestane da bude u fokusu medija. Ona je jedna izuzetno zanimljiva žena koja u sportu kojim se bavi, u kome postiže fantastične rezultate, je i neko ko vrlo lako ulazi u neke modne priče. Dakle, ne odstupa od toga da je i moda deo njenog identiteta, a ne samo sport. Imali smo prilike da ona i nosi neke naše haljine i to je, onako, ostale su nam lepe fotografije. Ona je neko ko je svestan svoje građe, dakle, ne pravi greške, ne oblači nešto što joj ne pripada. Ovde je u nečemu što je vrlo klasično, ja bih možda jedino ovde promenio, kako bih rekao, obuću. Ali sve drugo je tačno. Ona ima ultimativno trendovsko plišani sako u ovom slučaju. Pliši ove godine i tekako atraktivan, tako da je to dokaza da ona prati šta su trendovi. Mnogi će biti kritični kada vide da li je ona sad obučena prigodno ili nije prigodno. Nataša je jako dugo
pod svetlima reflektora kad je odevanje u pitanju. Radila je sa mnogim dizajnerima, sarađivala sa brojnim estetikama koje su uvek prilagođavane onome što je ona. I ova njena pojava je pojava koja je upravo ta, scenska pojava. Ne treba je stavljati u trend, u modni stil, treba je staviti u njenu etiku ka poslu kojim se bavi. Možemo mi tad sada govorimo o utiscima ljudi, da li je okej da to bude providno ili neprovidno, ali ona u ovom trenutku nastupa. Dakle, kada gledate i najveće svetske zvezde, one definitivno na nastupima su obučene na jedan način i taj način podrazumeva nečije razmišljanje o tome da je ta estetika prigodna za prostor u kome se ovo dešava ili za povod u kome se dešava. Siguran sam da Nataša neće ovako izaći i prošetati ulicom. Tako da, u tom nekom smislu, to je još opet ta ista priča s početka, da je važno da napravimo tu vrstu razlike. Šta je to javnost, a šta je to privatni život tih takozvanih javnih ljudi. Hvala vam puno. Hvala vam.